imamo određene resurse naše pod našom komandom. Ja imam moju ruku pod mojom komandom. Evo, ja ću sada čak da izvedem predviđanje. Ovo je čist naučni eksperiment. Ako ja sada izvedem, dakle, prvo predviđam, teorijski, kažem, sada će moja desna ruka da udari moju levu ruku. Kod vas je obrnuto. Desno-levo. Jel' tako? To je predviđanje. Za koliko? Dok izbrojim do tri. Jedan, dva, tri. Evo. Znači, imam teorijsko predviđanje, imam naučni eksperiment, verifikaciju, i to može koliko hoćete puta. Ja to mogu da radim. Znači, imamo repetabilnost, imamo eksplikaciju, jeli, na osnovu to, na osnovu pokretanja živčanog sistema mojom slobodnom voljom i događaj koji sledi. Eto, to, tako se celokupna nauka verifikuje. Prvo imam hipotezu, pa onda shvatim šta radim, pa onda napravim uslove, pa onda imam eksperiment, pa ga ponavljam 100.000 puta i onda na osnovu toga imam predviđanje i kontrolu. Dakle, cela metodologija, evo, u ovome samo što sam ja rekao. Prema tome, mi imamo slobodnu volju, ali koja je ograničena. Ja mogu da sad predvidim da ću ja ovom rukom da udari moju ruku, ali ja ne mogu ovom rukom da predvidim da ću da dignem 10 tona. To ne mogu da predvidim jer neću uspeti da dignem, znači predviđanje mi ne vredi. Prema tome, mi smo direktno ograničeni na naše psihofizičke aktivnosti koje su u nekom i u kvantitativnom i u kvalitativnom smislu definisane, određene. Ali ja imam neku slobodnu volju. Međutim, moja slobodna volja ima limese, ima granice. Jer ja ne mogu sad da kažem, ja bih želeo da planeta Mars promeni putanju. I sad koliko god se ja trudio, sigurno je potpuno da ja neću svojim misaonim aparatom uspeti da promenim putanju Marsa. Druga stvar što ću ja uspeti u smislu fraktalne geometrije, ili da pošaljem neki energetski, a to je u stvari vremensko-prostorni kod, ali neki energetski impuls, e da ću preko toga izvesti neku promenu u kosmosu. Ali neću moći da uradim ovako predviđanje koje može naučno da se potvrdi. Prema tome, šta to za mene direktno znači? Mi se sastojimo, pošto je sve od svetlosti, od ograničenog broja svetlosnih elemenata. On je vrlo veliki, ali je konačan. Dakle, n faktorijal tih elemenata je strahovit. To veliki broj kombinacija tih elemenata sa neograničenim brojem u stvari kombinacija univerza. Ali to je sve tempirano. Znači, prvo ja dolazim u dodir sa onim što mi je blisko, pa sa onim što mi je daleko. I to su tempirani procesi. I sad, to je odnos vreme prostor. I sad ja postavljam pitanje šta je sudbina. Pa sudbina je mogućnost da ja pomoću svesti menjam lance kombinovanja tih elemenata sa okruženjem. E, to ja mogu da uradim u svakom trenutku, zato što je stalno sadašnje vreme i u svakom sadašnjem trenutku, a to je uvek, ja mogu da promenim lanac događaja, ali moram biti svestan prvo i da to uopšte hoću, a drugo i kako se to radi. To se dešava i spontano. Ja dođem negde, ima ulica levo, ulica desno. I sad ja krenem levom ulicom. Potpuno menjam život u odnosu, iako to ne izgleda tako. Ili nismo toga uopšte svesni. To nama sve obično. Strahovite su posljedice, prave posljedice svih naših postupaka, svih naših misli, svega toga. I mi krenemo levom ulicom, umjesto desnom, nama se život menja. Sigurno se menja život. Mislim, srećemo druge ljude, čak i očigledno je tako. Znači, gledamo druge kuće, znači, drugi automobili prolaze i u drugi deo grada stižemo. Znači, ali mi to ne povezujemo sa jednom abstraktnom filozofskom šemom sudbinskom, za koju ja mislim da su je Tesla i Mark Twain formulisali u knjizi Tajanstveni stranac, i to je Mark Twain to napisao kao neku vrstu novele, jeli, sjajan književnik, ali je odlično to prikazao, i za svega toga je jedna krajnje jasna matematika. Znači, imam, recimo, imam pet elemenata,
neki sistem koji se sastoji od pet elemenata. E sad, koliko taj sistem od pet elemenata ima kombinacija, mogućnosti da kombinuje, da se kombinuje sa nekim drugim elementima. To je n faktorijal, to je 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. Tako se to računa. Dakle, to je broj sudbina tog sistema od pet elemenata. E sad, pošto smo mi složeni sistemi od mnogo elemenata, naš, da kažem, sudbinska naša lepeza i broj naših sudbina je ogroman, ali je konačan. E, to je sad jedno više znanje naučne duhovnosti u koje mi treba da uđemo da bismo shvatili sebe. Oni gledaju Hubble, kosmos, šta je tamo, ma šta? Tamo je isto što i ovde, što rekao Hermes Trismegistos. Kako je gore, tako i dole. Nema tu sad, nećeš ti putujući u kosmos ništa saznati više nego ako si u stanju da shvatiš evo, ove atome, molekule i ovu klasičnu sliku koja nas okružuje. Puno na isti način, šta je vreme, šta je prostor. Vreme i prostor je ovde u ovoj sobi, kod vas je u Nišu, isto tako na Andromedi. Ne? Samo, da li ćemo mi shvatiti vreme i prostor ako nas neko tamo isporuči brodom na Andromedi? Pa ništa, nećemo tamo shvatiti. Više nego što ćemo da shvatimo u svojoj sobi. E, to je već mudro. Zašto? Pa jer smo svi u stvari u nelokalnoj tačici beskonačnosti. A to je tačka svest. Ipak je svest ono iz čega proističe po meni, to je tačka iz koje proističe legija tačaka ili kontinuum tačaka, a to je beskonačna sadašnjost, beskonačno vreme. I onda i dakle mi svesti kada aspektiramo neku poziciju u vremenu, napravimo radijus, tad se formira prostor i onda možemo ovaj da idemo u akciju, odnosno to je početak kretanja, jer čim postoji neka mera, postoji druga mera koja je veća i druga i treća mera koja je manja i kreće to prirodno samerale. A sada vas pitam, je li to tako u običnom životu? Pa nego šta? Idem, krenem i sad vidim, jao, treba mi, ne znam, hoću da popijem kafu. Ja znači aspektiram prvo šolju, znači iz moje svesti aspektiram poziciju koja je pozicija ne samo u prostoru, nego i u vremenu, šolje za kafu i uradim akciju, evo šolja, popi, gutljaj. Sve je tako, znači i svesti na vreme, to je ceo mehanizam koji proizvodi kretanje i događaj. Samo odnos svest vreme. E, iz toga ima matematika. To sam se ja godinama trudio da napravim matematiku i uspeo sam tek kad sam shvatio da ja u stvari znam više matematike, a ne manje nego što je potrebno. Ja sam mislio da treba da animiram nekog matematičara da mi to zajedno radimo. Međutim, vidim da matematičari ove osnove matematike prihvataju kao zdravo za gotovo. Niko vam neće na fakultetu za matematiku dati zadatak da napišete šta je tačka. A to je najvažnije u geometriji. Razumete, nego će vam dati neku komplikovanu geometrijsku figuru da izračunate, ne znam, obim, ne znam, površinu. Čoveče, a cijela geometrija se zasniva na tački. A kad izvučem tačku, nema geometrije uopšte, nikakve. I svi crteži počinju tačkom i svi se završavaju tačkom. Bilo arhitektonski, bilo amaterski, bilo geometrijski, kakvi god. Znači, a to se na fakultetima strogo izbegava, ta osnova. Ili recimo na fakultetu za aritmetiku, recimo zadaci. Da vam neko kaže šta je fizička interpretacija nule. Nula je, ona postoji na neki način fizičko. Ne, to ajde, kaže nirvana, ništa bilo ovo ono. Međutim, niko to neće. Ja lično smatram da je nula aritmetički model svesti, te univerzalne svesti, jer je deo nule jednak celoj nuli i jer ona nema granicu. Gde je granica nule? Tako da odgovara u stvari geometrijskom modelu svesti, a to je tačka. Tako da imamo ta dva modela svesti i možemo lepo da radimo. A šta je ontološko u smislu postojanja? Koja je to zakonitost? Pa to je zakonitost neprekidnosti, kontinuiteta. Tačka je neprekidna, isto tako i nula. Prekidate nulu. Tako da u stvari povezanost je kontinuitet, tačka, nula i svest. Ne duh. Duh je teološki pojam
koji u sebi ima implikaciju umnosti, konotaciju nekog svesnog u stvari sadržaja koji misli, ali misli iznad čoveka. Znači, duh je naravno iznad čoveka, pa ima, kažemo, evo ovaj književnik ima duha, ili kažemo za čoveka koji se šali, na primjer, za nekog ko je duhovit, to je to srpsko, kaže, on je duhovit, on znači ume lepo da priča, da zabavlja društvo, jer je čovjek humora i tako dalje. A međutim, kad se kaže svest, tu se ništa ne zna, ona je mnogo preciznija. Ja govorim sada upravo, jer duh, on prožima apsolutno sve, a svest, ona se izdvaja iz svega i prethodi svemu. Tako da duh ima više značenja, a svest nema nikakvo značenje osim neprekidnosti. Čim nešto prekinete u svesti više nema. S tim što treba shvatiti svest univerzalno, znači kao svojstvo celokupnog kosmosa, ne kao svojstvo čoveka lično. Ono što mi imamo, to je samo svest, a ne sve. Svest ima cela vasiona, a samo svest ima pojedinačni sistem, to je čovek, to je biljka, to je kamen, to je planeta Zemlja, to sve ima samosvesti, samo specijalne vrste i različitog takozvanog kompleksnog sinhroniciteta. Život je recimo vrlo složen zato što je to kompleksni sinhronicitet, ali kad sve svedemo na prosti sinhronicitet, onda imate samo prostu jednakost. Jednakost, dužina u prostoru. A onda iz sinhroniciteta koji je oprostoreno vreme, pa imamo interval, pa interval, ne znam, od jednog minuta jednak intervalu od takođe jednog minuta, od nekog drugog minuta. I to je onda mereno vreme. Ali u stvari, sve vreme, svi konačni sistemi koji su delovi beskonačnosti, u suštini vremena koje je jedina kontinuum, beskonačna sadašnja, znači jedina fizička beskonačnost, pa prema tome su prostor, masa i energija delovi te fizičke beskonačnosti. E sad, to vreme u stvari ima princip koji ga stvara. Ako je vremenska beskonačnost, znači stalna sadašnjost, to smo svi svedoci, kontinuum, onda je kontinuitet svest toga kontinuuma. Znači, kontinuitet je svest beskonačnog vremena. I onda imamo neprekidnost, a sinhronicitet ili simultanost, to je kad imate više sinhronih sistema u delimičnoj istovremenosti. Tako ima i sinhronicitet, ima i simultanitet, ali ima i kontinuitet. Znači, kontinuitet je u stvari načelo, to je apstraktno svojstvo. Kako bi se reklo, zašto apstraktno svojstvo? Pa zato što ono prethodi svemu drugo. Znači, ako imamo delove, postoji kontinuitet koji je fon tih delova, znači koji u stvari prethodi delovima, jer ja ne mogu da napravim deo, pa onda iz delova da pravim beskonačnost. Naravno da ne mogu. Znači, beskonačnost prethodi, pa je deo beskonačnosti i uvek ostaje s njom u vezi. Prema tome, osnova celog sveta je kontinuitet, drugim rečima, govoreći fizički, to je svest. A ako ćemo matematički, nula i tačka. I krećemo onda matematiku zbivanja koja će nas dovesti do jednog boljeg života u univerzumu koji tako slabo razumemo. Još uvek, ali ima nade. E, profesore, kad smo već kod svesti i kod tog razumevanja univerzuma, ajde malo da pokušamo da prodremo i da razumemo tu veštačku inteligenciju. Vi volite tehnologiju i ne obožavam. Volite... Obožavam tehnologiju, jer ona je od Boga, kao i čovjek. znam, pa to se vidi. Pa dobro, ajde sad, neka ovi ljudi koji gledaju ovu emisiju, neka kažu za sebe ko od vas mrzi tehnologiju. Ajde, svi imate već te smart telefone, ono. Volite li ih, ne volite, to je dobro pitanje. Ali, ajmo ovako. Ok, profesor voli tehnologiju i ne voli taj ljudski, demonski, to je suvomaterialistički um koji može da zloupotrebi tehnologiju. To smo shvatili iz svih ovih dosadašnjih intervjua. Ali, eto, vidimo da je čovek zloupotreblja, to vidimo kroz ove ratove sada. Ali pitanje je sada, da li ta veštačka inteligencija ima zapravo svoju svest?
I postoji li opasnost da kao što mi zloupotrebljavamo tehnologiju, da veštačka inteligencija u narednih nekoliko godina, recimo možda već u ovoj bliskoj budućnosti u 2032. da li ona može zloupotrebiti tu, ajde kažemo, zloupotrebiti ili upotrebiti tehnologiju možda protiv čoveka? Pa, u stvari je čovek protiv čoveka, pa sad ako napravimo robota koji liči na čoveka, imaćemo istu situaciju kao da se dvoje ljudi svađaju ili ratuju. Znači, nema tu promene. Ako bi napravili robota koji bi imao autonomnu svest, autonomno odlučivao na osnovu podataka koje ljudi ne kontrolišu, onda bi mi omogućili robotima da proizvode druge robote, druge ljude. Dakle, isto, samo bismo u stvari replicirali ovu sadašnju situaciju čovečanstva. Ništa se tu novo ne bi, odnosno esencijalno novo, bitno novo, fundamentalno dogodilo, jer i sad imamo loše i dobre ljude, imat ćemo loše i dobre robote, od onih loših robota ćemo da se čuvamo. Znači, u stvari nije uopšte pitanje osamostaljenja veštačke inteligencije, nego je u stvari pitanje da li ćemo mi u tom osamostaljenju pustiti da se prenose i loše osobine čoveka na svet robota. Ako to ne dopustimo, onda mi moramo izgraditi etiku, našu etiku upotrebe naučnih otkrića. Evo recimo jedan... A mislite da veštačka inteligencija već sada ima svoju svest? Pa već sad, pa, znate kako? Recimo, evo, uzmimo na primer mašinu za veš. Mašina za veš, ona ima u sebi ugrađeno i zlo i dobro. Vrlo je dobro ako pere veš, a vrlo je loše ako mi umesto veša stavimo ruku pa uključimo mašinu ili tako neku ludost uradimo. E, od tog trenutka mi u stvari vidimo da smo mi ugradili u taj sistem i ono što mi ne možemo da kontrolišemo 100% u smislu korisnosti. Znači, korisno je dok oni rade za nas, tog trenutka kada oni prestanu da rade za nas, oni bivaju beskorisni za nas, ali pitanje je da će biti korisni za sebe. Jer vidi, šta bi bilo ok, recimo da je Total Recall, Schwarzenegger, naprijed, to je film koji govori o takvoj jednoj situaciji gde su mašine po svojim računanjima shvatile da su ljudi u stvari ti koji unose nered i potpuno nepotrebni na planeti, znači ne odgovaraju naučnim potrebama mašinskog sveta i tu je sad počeo rat. A se postavlja pitanje u ime čega u stvari mašine vode rat. One taj rat vode automatski. Zašto? Pa zato što su im ugrađeni algoritmi. Jer mašina koja pravi mašinu, ona ugrađuje isto tako algoritam u tu novu mašinu kao što čovek ugrađuje algoritam u mašinu koju proizvodi. Kako to možda se prevazići? Samo prirodnim automatizmom. Znači imamo veštačke automate, imam određeni procesor, imam sve, ja to sve kontrolišem i taj veštački automat on radi na nivou funkcije, funkcionalnosti. Ali kako radi prirodni automat, kakav smo mi recimo, kakav ste vi i ja? Prirodni automat radi holografski, znači na identitetu dela i celine. Dakle, svaka naša ćelija je gospodin Živković, svaka moja ćelija je Velja. I to je to. Ja prema tome, ja u stvari zavisim od nekog vrlo čudnoga koda koji replicira mašinu sam po sebi. E, taj kod isto tako ugrađa. Mi smo ga ugradili mi ljudi. Znači, mašina u stvari ne može da se osamostali više nego što je sam čovek osamostaljen u univerzumu, a čovek je strogo programiran. Tako da u ovom trenutku mašine su podprogramirane, a u trenutku da budu programirane, imat ćemo kao isto tako neke nove ljude, bića, kao da smo otišli na mesec pa se upoznali sa nekim bićima
koja su eto nastala samostalno. Ja se uopšte ne bojim tog osamostaljenja veštačke inteligencije, zato što mislim da je neophodno da mi dignemo naš moralni nivo dotle i višim znanjem da počnemo da pravimo harmoničnu situaciju oko samih sebe. Nisu naši neprijatelji samo roboti, neprijatelji su automobili i avioni i vozovi i šta sve, ni lekovi. Mnogo smo mi napravili neprijatelja pre veštačke inteligencije koji kao nam se ne čine tako strašni. Ali je problem što mi u jednom trenutku mislimo, Bože, ako ja sad napravim robota kojim više ne mogu da vladam, to je strašno. Znači, to je strah u stvari od drugog čoveka. Pa ne možete vi da vladate ni na drugim čovekom 100%. Tako da ja mislim da je to precenjen u stvari strah, potpuno precenjen u odnosu na realnu situaciju, a realna situacija gledano sa ljudskog stanovišta je katastrofalna jer mi sebe ne poznajemo. To je problem. Pa prema tome, da li vas ubija priroda ili će da vas ubija robot, pa kako je, pa sad tu neka razlika. Evo i sad, ne znam, topovi, dronovi, ovo ono, sve su to neki poluroboti i roboti i mi lepo to koristimo. Nekad su se ljudi davili rukama pa su se sekli noževima, a sad su sad su prešli jeli na neku, na neku bolju tehniku, ali u stvari je sve pitanje svesti. Da, mislim da ovi naučnici koji prave robote, koji se nadaju da će u jednom trenutku zajedno sa generalima i političarima koji vladaju ovom planetom i trenutno vladaju resursima kojima mogu da omoguće tajnu nauku koja bi napravila veštačku inteligenciju, potpuno zlu koja bi slušala samo njih, te demone ljudske u ljudskom obliku i na taj način da osvoje planetu. Ja mislim da su ti ljudi naivni jer ne uzimaju u obzir da iznad čoveka vladaju kosmički zakon. Naravno, iznad svega što je čovjek napravio. I ne samo veštačke inteligencije, nego uopšte pojave bilo čega, samog postojanja. Mislim da mi moramo u stvari da uvedemo duhovnost u nauku i filozofski način mišljenja i iza toga da stoji moral. Ono što smo mi zaboravili, to je da je moral kosmički oličen u kosmičkim zakonima koji su neprekršivi. Te zakone ne može da krši ni robot, ni čovjek. Ni ma kako da je savršena mašina, verujte, zakon poluge neće prekršiti. Ni najprostiji zakon, ni ove druge, gravitacije, ovo ono. Nego je samo pitanje da se čovjek u stvari oslobodi borbe za egzistenciju. U tom smislu nauka i tehnologija pomažu, ali su dostigle sada jedan stepen kada jedan čovjek može preko mašina da vlada nad velikim brojem ljudi. E pa to može donekle, međutim nikad on ne može da tu svoju kontrolu toliko raširi da bude potpuno bezbedan od onoga što bih ja nazvao čudni događaj. E, ti čudni događaj, to je dejstvo samih zakona na one čija svest nije toliko razvijena da shvate da je kosmos lep, da je on harmoničan, da iza svega toga stoji sveta matematika i da ovo što mi vidimo kao destrukciju nije ništa drugo nego neprestano zamenjivanje jedne forme drugom, odnosno neprestano stvaranje. U kosmosu destrukciju uopšte nema, nego je to samo preoblikovanje jedne te iste suštine u nove forme, znači kreacija kontinualna kreacija, kontinualno stvaranje. I zato ja se uopšte ne bojim nikakvih robota više nego bilo koga drugog od ovih ljudi. Da, destrukcija, vrabac pojede crva, mačka vrapca, kuče rastrgne mačku, kuče pojede, ne svi Kinezi, ali neki Kinez može, nego ne bi to. Profesore, imam ovako jedno pitanje za vas. Da. A by the way, ovo je bilo sjajno, e sada i nešto opasno. E to nas interesuje. Ovako. Evo, da li mislite da bi bilo suviše opasno ili samo opasno?
ili možda ne bi bilo opasno, da vama dođe majstor, neki ovaj, dugogodišnji kung fu majstor. Kung fu majstor. Dođe vama majstor i kaže, hoćete li vi, profesore, da vam otključam kundalini u potpunosti, tako da, da sve što pomislite, sve što poželite, ostvaruje se jako brzo. Da li biste to želeli? Obavezno. Naravno, pa to je, i pazite, sreća, to je ostvarenje želja. To znači, to je srećan čovjek. Sve što poželi, sve mu se ostvari i on je srećan. Da li je to dobro za njega? Šta je sad odgovor okruženja? Da li je ta sreća iz jedne ideje sklada sa prirodom ili je iz ideje vlasti i moći, pa onda ima povratni odgovor drugih ljudi, drugih planeta, drugih situacija na čoveka koja ne može da kontroliše, to je drugo pitanje. Ali ja lično mislim da mene što se tiče, ja ne bih imao nikakav problem sa ostvarenjem želje, ništa ne želim što je negativno. Baš ništa. Ja želim u stvari da živim kao svetlosno biće, lepoj muzičkoj i svetlosnoj sferi. Eto, to je moja prava želja. Teško da bih ja rekao ne, kada bi mi neko to ponudio, jel? Teško da bih rekao ne, ali na osnovu vašeg odgovora iz nekih od pređašnjih intervjua, kada rekao ste ono, svaka moja želja do sada bila je pogrešna. E, ali to da. Stvarno jeste tako. E, zbog toga sam ja rekao da ovo može biti opasno. Kad neko... Tako je, to je do sad tako bilo, a sad sam malo se, kako bi rekao, prizvuk sebi. A šta će? Sad sam shvatio. Ma ta, sve želje vezane za materijalni svet u smislu da ja ostvarujem ono što je uslovljeno mojim postojanjem u mojoj porodici, u društvu, u ovom materijalnom obliku, e, to je sve vezano za teške kazne. Kad kažem kazne, to je za te odgovore koje ne kontrolišem. Ja želim da kopam zlato, ali zaboravljam ja na to da tu ima i medveda, da može ovaj, da dođe neko ko isto hoće da kopa zlato, pa mu ja smetam i tako. Tako da su to te primitivne želje koje stvarno čovjek mora da se oslobodi ukoliko hoće da stekne neku višu moć i više znanja. A to važi za celu civilizaciju, ne samo za ljude pojedinačno. Znači, ne može, jer vi ako imate te želje, to su crnomagijske, znači kontrola nad ljudima i materijalno bogatstvo, te crnomagijske želje ako imate, onda vam se zatvara ovaj put do višeg znanja, koje je u suštini kosmički moral oličen u zakonima fizike, univerzuma, kosmologije. I taj nam se put zatvori. I vi sad samo gledate dole, vi ne vidite da ima nebo gore i to. Ma ne, samo ima zemlja, moja imovina, banka, vojska. Mislim, to je suluda. Tako da to, ranije sam ja imao želje, recimo, da, kako bih rekao, recimo da snimam filmove, pa nisam mogao da snimam filmove. Nije važan razlog, uglavnom nisam mogao. Pa onda sam hteo, ne znam, da objavljujem knjige, pa i to je bio problem. Decenijama, sad, to su sve besmislene želje, čoveče. Osnovna želja jeste čista svest i uklopljenost u kosmičko biće. A to je nešto što apsolutno svaki deo univerzuma može i čak mora da poželi da bi bio... neću da kažem prosvetljen, nego osvetljen iznutra i deo luminoferoznog svetlosnog etra koji nastaje iz beskonačnog vremena. I to, tog trenutka u stvari vaša duša diže se na stepen u kome može da posmatra materijalna zbivanja tako kao iz aviona što vidite oblaci kako se ovaj, menjaju i po nekom zakonu nije ni važno, duva vetar. To je to. To je ovo što u stvari guru i riši, ovi svi, to je deo indijske kulture, baš ako hoćemo i Upanišada i Veda. Ja mislim da je to jedna zdrava, dozvoljena ambicija. To, jer ambicija dela celine, koji hoće da se poistoveti sa celinom, ja mislim da je to jedna
bezbolna, dobra, nekažnjiva ambicija. A gomilanje delova, onaj deo koji hoće da ima vlast na drugim delovima i u stvari da negentropski deluje na prirodu, to je dakle da svoj informatički sistem prenosi na druge ljude to što se radi recimo u medijima, organizovano. Ako dođete da organizujete vlast na nekom terenu, da neko pljačkate, neki narod, neku imovinu, onda mora da držite medijsku strukturu pod kontrolom i tako dalje, a to se sve vraća. To se sve vraća i naša istorija ljudska nam direktno pokazuje da je to besmisleno. Svaki diktator je na kraju crkva i svaka ta velika imperija koja je bila, ne znam, ovakva, onakva, se na kraju urušila sama u sebe ili se rastvorila u nekim varvarskim narodima i to je u stvari sve besmisleno. A to isto važi za pojedinca što važi i za celokupno društvo. Tako da sam se ja tih svih ambicija prosto i srećan sam zbog toga potpuno izgubile su se. Neću da kažem lišio, nije to bilo sad kod mene naređenje, ja neću, pa to nižem. Čim vi unosite tu energiju akcije, postoji energija reakcije. Znači, treba apsolutno bez energije pustiti da se čitava stvar desi. A to jedino možete samo ako napravite fazni skok, u stvari u jednu višu svest, da shvatite da ste vi deo sveta i da je to sve svetlost i svest i beskonačno vreme, a da su ovo samo promene, iluzorne promene jednog materijalnog sveta u koji smo mi došli ovde kao u školu, mi ovde učimo, to je suština stvari. Da ne kažem da mnogi ponavljaju razred po ko zna koji put, oni kažu pa po 1000 reinkarnacija ti treba dok malo uđeš sam u sebe toliko da postaneš jedno sa bićem, sa celokupnim svetom. Tako da ja se trudim, pa vidjet ćemo sad. Kad umrem, vidjet ću da li moram opet da se rodim. Sad mi još rano. Mislim, imam još šansu. Profesore, ja mislim da vi ste imali tu želju da pravite filmove, ali ja sam siguran da bi to bili sjajni, fantastični filmovi, sudeći po tome kako vama brzo dolaze ideje, kako ta kreativnost i to sve. I ta memorija vaša. Mislim da je to bilo stvarno sjajno. Ali nije da to vama nije došlo. Zato što, evo filmova. Znači, vi bukvalno s ovim intervjuima, ljudi kad slušaju u svojim umovima, oni kao da gledaju film neki. Mislim, zato što te priče koje vi, to je nevjerojatno. E, imam jedno pitanje ovako. Vezano za vašu memoriju. Pitali su me ljudi. A slušajte šta su me pitali. Kaže, to tako funkcioniše ta njegova memorija. U tim njegovim godinama, čovječe. To je nevjerojatno. U 94. Da, 104. Pa 94 je bilo u prošloj emisiji. Ali, ne veze. U tim godinama, kaže, tako funkcioniše njegova memorija. Da li je on čovjek? Pitanje je da li je on čovjek, kažu meni ljudi. Kako je vaš odgovor na to? Znaš šta, ja mislim da niko nije čovjek u onom smislu kako ljudi shvataju da treba čovjek da izgleda. Čujte, prvo, to stalno pričam, pa sva su u stvari začeća bezgrešna, jer svetlosna duša kao aura obuzme DNK i onda se posle smrti odvoji. Dakle, svi su živi i ljudi gde je duša sastavljena s telom i tamo gde je rastavljena. E sad, postavlja se pitanje da li isto tako kod psa, kod majmuna, kod biljke, pa sve isto tako. Pa to može da se meri. Jedna od najočiglednijih karakteristika toga je obični napon. Eto, voltič, možete da merite elektropotencijal i biljke i svakog živog bića. I kad nema elektropotencijala, ta biljka je mrtva, taj čovjek je mrtav. Eto, to je najprostije, naravno da je to mnogo suptilnije. Ali ću da kažem, eto, postoji jedan običan način gde se meri razlika između života i smrti. I sad šta? Gde ode to? Šta je život uopšte? To je, po mom mišlju, život jeste u stvari elektromagnetsko polje oko DNK
ili u krajnjoj linije oko molekula, oko atoma, uvek postoje elektromagnetsko polje i oko nežive materije, i oko žive, i u stvari se, kad se to razdvoji, vi nemate više dušu tog. Recimo, jedan atom, kako atom ima dušu? Pa tako što ima kaže, on je elektroneutralan, pa elektroneutralan, ali unutra nije elektroneutralan, unutra je elektron koji je negativan, proton koji je pozitivan, neutron koji isto ima magnetsko polje, zbog čega su izmišljeni kvarkovi, i u stvari vidite da je to jedna složena struktura, mi to zovemo atom kao nedeljiv, daleko od toga da je on nedeljiv, i to je pogrešno ime, zaostalo još iz ideje grčke nedeljivosti atoma, ali ovo što mi zovemo atom, taj hemijski atom, on je više nego deljiv. Znači, to je u stvari ta svetlost koja čini moju dušu. E sad, šta čini mene živo u strukturi duše koja je zapravo vezana za moje telo? Znači, imamo atomsko-molekulsku strukturu, pa imamo ovu elektromagnetsku, to su ta polja. E, ali imam ja ono što je ja, ego ili sopstvo, što je u stvari moj personalitet. E, to je jedan broj u stvari koji celu moju dušu, tu elemente svetlosne sfere od kojih se sastojim, a koji predstavlja ceo organizam ili svaka ćelija ponaosob, ali to zajedno čini jedan isti sistem, oni u stvari su zajedno. Zašto? Pa zato što su isto vreme. Da nisu istovremeni, ne bi bili zajedno. Znate šta je smrt? Kad se duša koja je sebi istovremena odvoji od tela, od atomsko-molekulskog tela koje je sebi istovremeno, jedno vreme su zajedno od rođenja do smrti, i onda posle smrti to se lepo razdvaja, ali delovi duše i dalje ostaju istovremene sami sebi. I mi postajemo svetlosne sfere u takozvanom metru, u luminoferoznom metru. I smo u stvari i svetlosna bića, ne samo atomsko-molekulska, telesna. I moje direktno ja je u stvari određeni broj, ako hoćete, jedan vremenski kod, pošto je cela matematika nauka o vremenu, stvari jedan broj koji drži sve elektromagnetske talase raznorazne koje čine zajednički tu jednu kompleksnu svetlosnu sferu istovremenom u smislu delova, pa prema tome celina mora biti na neki način istovremena sa delovima, a i delovi međusobno da bi oni uopšte postojali kao struktura, svi zajedno. I prema tome ja sam u stvari jedan broj. E sad, da li je vanzemaljac to isto? Pa nesumnjivo. Nesumnjivo, samo može da bude neka druga matematika, osnova neke druge matematike. Znate, ja mogu da brojim 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je taj prirodni, a mogu takođe i da imam drugačije module, pa da brojim 2, 4, 6, 8, 10. I razni su moduli, međutim, u osnovi prirodni brojevi su svi isti u celom univerzumu i za nas i za vanzemaljce, jer postoji jedan jedini broj, to je 1. 2, 3, 4, 5, to su sume, to je već počela operacija sabiranja, to nisu broje. Samo jedinica je broj. E sad, razne su te jedinice. I šta je u stvari sad jedinica? Ja sam se bavio fizičkom interpretacijom, jednoznačnom, i to dvosmerno jednoznačnom fizičkom interpretacijom, recimo brojeva i fizičkih sistema. Renat, šta ima prostor? A prostor mora da ima interno vreme. Nema prostor koji je vremenski. Uvek je i može vreme da bude nezavisno od prostora, ali prostor ne može da bude nezavisan od vremena, jer je on deo vremena, pošto je vreme beskonačno, a prostor je konačan. I prema tome jedinica, kad kažem obična jedinica, to je onaj prečnik, to je ono interno vreme prostora koje u stvari pi sfera i tako dalje. Ja sam uradio tu temporalnu matematiku i šta, trebalo je da umrem ja pre neku godinu, ne bi to bila nikakva šteta, nisam se ja ništa ni koprcao u smislu da sam se borio za život, daleko od toga, bio sam jako bolestan. Međutim, došlo drugo naređenje u toku kliničke smrti, tačno kaže ne, nije još vreme, i ja se vratim i ozdravim, kao što vidite. I nisam mogao da hodam, nisam mogao da govorim, nisam mogao da jedem. I šta sad?
Pa kaže, mora da se zatvori ciklus između ideje, matematičke metode, odnosno etarsko-svetlosne aktivnosti i oplođenja forme tom svetlosnom aktivnošću, odnosno tim matematičkim vremenskim kodom u obliku jednog univerziteta za etarsku fiziku, također laboratorije za etarsku fiziku i tehnologiju i vremensku tehnologiju i ovaj institut. I eto, ja nemam drugu nikakav zadatak. Tako da kad neko nešto, kad ga nešto pitam pa kaže ja o ne znam, on, ja kažem u redu, ti možeš to da uradiš. Ako ti kažeš ja ne znam da li treba ili neću, onda se sudaraš sa kosmičkim silama, jer nisam ja tu. Ja sebe ne shvatam kao subjekt uopšte, nego kao tulku. A znaš što je tulku? Tulku je energija na zemlji koja ima neku određenu misiju ili zadatak. I ta energija, ona je sad zajedno s telom, posle toga se razdvaja. Moja misija već bila, mislim, završena. Ja, jer ja sam shvatio subjektivno šta je vreme i šta je svest. To je za mene bilo dovoljno. To je to što sam ja iskonski želeo. U međuvremenu sam, naravno, kažem, hteo i da pravim filmove, i da pišem romane, bacao sam romane, imam još jedan roman, Veliki manijak, to mi je ostalo iz ranijeg perioda, i Duh Balkanije, imam i to. I hoću da kažem, to je sve bila neka prošlost. U jednom trenutku ja shvatim da sam u stvari ostvario život. Šta ću više? Ne. To što sam ja hteo, to sam saznao, subjektivno imam taj utisak, kraj priče, i stvarno sam se razboleo. Međutim, ispada, znaš, da sam dobio još jedan rok za dovršavanje čitavog zadatka i onda posle toga odoh ja u svetlost gde ćete se i vi naći i što svima želim. Tako ide to. Hvala prvo na profesora na ovom odgovoru. I pa nemam više pitanja što se tiče svesti, ezoterije. Imam samo jedno pitanje, možda malo sada bez veze da se vraćamo na materialistički svet. Slobodno, samo, spontano. Ajde, zato što ima ova jedna vest koju sam ipak hteo da pitam eto vas za vaše mišljenje. Tu je ovaj, kako se zove, Vladimir Đukanović, poslanik vladajuće SNS. On je iznao svoj stav na društvenoj mreži. On je debeli maher. On je maher, on je sposoban za razne marifetluke. On je rekao da iskopavanje litijuma u Srbiji, da to je jako lepa i dobra namera vlasti. I kaže, kopaće se nego šta će. A rekao je, ovi kreteni koji su protiv eksploatacije, oni su najgori neprijatelji države. E, moj profo, situacija sa litijumom i sa ovim Rio Tintom je mnogo jednostavnija nego što to izgleda. Većinski vlasnik Rio Tinta je Kina, Kinezi. Kinezi su većinski vlasnici Rio Tinta. Znači, to što mi, da kaže mi, jeli Srbi, demonstriramo protiv zapadnog kapitalizma i Engleza i Amerike, to je čist promašaj. To je pucanje u prazno. Pa nisu oni ti koji su došli da iskopavaju litijum, nego Kinezi. Mislim, tako da Đukanović, koji to verovatno zna i nema nameru da se sudara sa kineskom mafijom, koji ima 40 miliona članova. 40 miliona čistih pripadnika trijada i kineske mafije, a sada je na čelu čitave Kine Xi Jinping, koji je zeleni zmaj. To je ezoterijsko društvo kinesko, je ekonomsko. Ima crveni tong, to je vojska, i ima beli lotos, to su ezoterici, ovi mandarini i mudraci. A čak i zeleni zmaj, šta je to, reptil? Zeleni zmaj, repa, to je onaj zid kineski, to je zmaj, to je kičma zmaja, kineski zid. Pa to je simbol moći. S tim što zmaj spava, nemoj da ga budiš. Što kaže, suprotstavljaj se ti kopanju litijuma, ali nemoj da preteraš. Zmaj ako se probudi, bit će cirkusa. To ovi naši znaju. Zato kažem, oni u stvari lažu. Zapravo, uopšte se ne radi ni o kakvom zapadnom
CERN-u i nekakvim australijsko-anglosaksonsko-američkim kapitalistima i milijarderima, nego se radi, čoveče, o kineskoj komunističkoj partiji, zemlji s dva sistema, gde vladaju tri tajna društva i ovaj Xi Jinping tu prepad. I znaš ko je? Oni su sad izabrali na Tajvanu takođe partiju političku, da isto zeleni zmaj. I sad će to da se spaja. To sad nema problema. E, 40 miliona ima ovih kineskih otprilike računa se kineskih mafijaša, a to je sve pod državnom kontrolom, je to mafija ovako divlja, nego je to državna kineska mafija, kao i ruska što je državna mafija. I 800.000 profesionalnih ubica. Koliko imamo mi ukupno vojske i policije? Pa nemamo, nemamo čoveče, ni 50-60.000, ne znam koliko, ajde neke 100.000. Ovo je 800.000 samo čistih ubica, ne dalje da ne ide. Znači, nema govora o tome da se naši suprostave kopanju litijuma tako što će da isteraju ambasadora Hila, recimo američkog i engleskog, to nema nikakve veze. Ja se čudim, kažem, mislim, među nama bude rečeno koliko su Srbi glupi, bogati i neobavešteni. Niko ništa da pita. Ja, ti se tučeš bre sa zelenim zmajem, bre, kakav Hill, kakve gluposti, Amerikanci ovde tralala, prave neke vežbe, doveli su crnce iz Ohaja tu da se znoje po našim pasuljanskim livadama i to je cela priča. Profesore, zeleni zmaj jedino šta želi tu je da psihološki pripremi teren, pa da to možda, ako ne u jednom, da to bude u sledećem trenutku, jel? Profo, dobri moj, Rusi su na nas napujdali Kineze. Nisu oni hteli da to rade, nego su 961. godine, pričao sam to, ali evo, kogod pita neka zna, 961. godine na Fakultetu političkih nauka, to je bio fakultet za diplomatiju i ne znam, političke nauke, ono, gde su se obrazovali kadrovi druga Tita i ondašnjeg komunističkog režima. I uglavnom su to bili sve ljudi kominterne. To, ta Tito što se svađao sa Staljinom, to je dogovorena svađa i tako dalje, da oni imaju trojanskog konja na zapadu, to je Jugoslavija odigrala tu ulogu. Ali hoću da kažem, i sad, tu je držao Melentije Popović, čuveni Melentije, imamo i dalje ulicu na Novom Beogradu, njemu se nisu setili da skinu ulicu. Melentije Popović, i sad on je držao neko predavanje kako treba radnički savet i visoka svest, mi sad iz socijalizma ulazimo u prvu fazu komunizma preko radničkog samoupravljanja, tralala, i sad završi se cela ta priča i digne se neki profesor koji je bio tu zalutao, ali je iz neke polučetničke porodice i pita, kaže, druže Melentije, šta ćemo mi komunisti da radimo ukoliko Srbi neće da prihvate komunizam? A neće, to su bogati seljaci, što bi prihvatali komunizam? Šta će im komunizam? Čeka, zabodeš štap i raste. Raste jabuka, kruška, šljiva, pa tamo kod Barajevu gde čoveče tu padaju šljive, to niko ne bere. Ali dobro, i kaže Melentije odgovara: ako Srbi ne budu hteli da prihvate komunizam, naselićemo Kineze. 961. godine. I to se sada odigrava i sad otkriveni su ovde da imaju tu rezerve ne samo litijuma, nego to je žica koja se povezuje sa Republikom Srpskom. To treba da imate u vidu. I tu ima iridijuma, ima paladijuma, ima i cirkonijuma, ima na toj liniji ima i ovih retkih metala za kosmičke programe i avijaciju i tako dalje. Tako da, tačno, ako bi trebalo da se isele svi Srbi, bit će taj rudnik litijuma otvoren. Ja ne znam šta da vam kažem. Možemo li da bombardujemo Peking? Ja mislim da ne možemo. Ja se smijem zato što je srpska glupost strašna. Ona je tragična. Pa tragično je ovo sve što se dešava i to što nas je izdala i crkva, i službe, i vlada koja prodaje budzašto našu zemlju. Izdali su nas akademici, profesori. Ovo nije nikad bilo istorijski. Mislim, ja znam toliko istoriju sveta i posle da nikada. Evo, dve stvari se nikada nisu desile, evo, najeklatantnije. Prva stvar, da kralj
kralj koji umjesto da bude kralj Srbije, on ukine Srbiju, znači ukine kralj Aleksandar, ukine Srbiju, ukine od svog rođenog dede Crnu Goru i napravi nekakvu zemlju gdje su Srbi bili u stvari neprijatelji svim drugim narodima koji su hteli da imaju svoje države, a to su Slovenci, Makedonci, Hrvati. Pa čekajte, znači kralj ukida svoju zemlju, a onda njegov sin, kralj Petar II, na BBC-u drži govor u kome kraljevsku vojsku predaje na pobunjenicima komunističkim ko hoće nacionalizaciju, pljačku i šta znam, on od njih traži da se pokore pobunjenicima, odnosno da Draža pređe pod Titovu komandu. Pa recite vi meni, pazi, to radi otac ukida Srbiju i Crnu Goru, a onda ovaj to je ostatke nekakve kraljevske vojske hoće da likvidira. Pa to je van pameti, mislim to, ne znam šta da vam kažem. I sad, šta se sad očekuje? Kakav se sad spas očekuje kad mi imamo ono liniju propasti koja je fantastična, neumitna skroz? Ne znam kako bi to moglo da se ispravi. To stvarno da nam Bog pomogne, a Boga mi gledano i to ljudi neka uzmu, stvarno je odlična. Vidite, Matija Bećković živ se više ne javlja. Zašto Matija Bećković čuti? On je branio ovo ono. On je imao inauguralnu besedu za akademika. On je sjajno održao u Akademiji nauka gdje je ovako naveo je sve nepravde istorijske i užase koji se dešavaju s Srbima sa samo jednim odgovorom, odnosno sa jednom primedbom, a Bog ćuti. Znaš ono, Jasenovac, a Bog ćuti. Jadovno, Bog ćuti. Ne znam, komunisti, Bog ćuti. I sve tako Bog prećutao sve srpske žrtve i užase, pa postavlja se pitanje jesmo li mi s Bogom ili nismo. Pravo pitanje mi da postavljamo, pusti litijum i ovo i ono. Kada vidimo gde smo mi, s čemu se radi i šta je naša uloga. Ako je to tako, šta u stvari Bog od nas hoće? Evo ja ću vam odgovoriti moj odgovor, za mene lično, pa sad. To je da hoće da likvidira kompletnu srpsku tradiciju, da napravimo bajpas sa vinčanskom kulturom, dakle da mislimo genijalno kao što misli priroda i pošto je Tesla osnivač nove civilizacije na planeti Zemlje, on je u stvari uspostavio ovu civilizaciju svojim izumima koja je globalna, da mi u stvari to izgubimo državu na Balkanu i već je gubimo ubrzano i onda preuzmemo u stvari tu svetsku matricu naučne duhovnosti preko Tesle zajedno sa Indusima koji to savršeno shvataju na planu čovečanstva, na planu sveta. Dakle, mi imamo sada ulogu koju su nekada imali Jevreji za razvoj trgovine, razvoj, ne znam, nauke, umetnosti. Oni su to kao duboka država, financije, sve sjajno obavljali. I sad, u stvari, ide dole njihova istorijska uloga. Oni sad imaju državu, znači imaju zlatno tele, vrše genocid nad Palestincima, što je, mislim, van diskusije uopšte, jeste ili nije, jeste. Međutim, ajmo mi da vidimo šta se dešava u Srbiji. Pazi, kaže, ubijeno je 15.000 palestinske dece, a 250.000 abortusa prošle godine u Srbiji. 250.000, proverao sam cifru. Čekaj, pa koji genocid? A šta su to, su isto živa bića. Tako da mi moramo visoko da se osvestimo. Mi iznad svega da odemo skroz ono praktično u neko ludilo prosvetljenja da bismo uopšte spasli um, spasli normalnost i svest i shvatili svoju situaciju. Ne može običnim putem to da se radi. Nikakvim pobunama, nikakvim to nešto. Mi sad izađemo se, bijemo s nekom policijom pred skupštinu. To sve gluposti. Nego daj mi prvo da ustanovimo bolest. Vidimo u čemu je dijagnoza. Nemoj da lečimo bolesnika, a ne znamo od čeg je bolestan. Nemoj to da radimo. A to rade svi ovi naši. Znaš, ovaj Milan Vilić, ovi oni svi imaju lekove neke besmislene. Ne, prijatelju, naša bolest je strašno visoka. Strašno visoko, a spas je isto tako, znači jedini lek isto tako strašno visoko. A to je da mi treba da predvodimo svetsku civilizaciju. Eto, predvodim naučnom duhovnošću koja je sve nastala, cela zapadna civilizacija na Balkanu. Istok je prihvatio zapadnu civilizaciju. Izvinite,
Nisu ni Indusi ni Kinezi napravili ni mobilne telefone, to sve to nastalo na zapadu i to na osnovu matematike i antičke Grčke. Antička Grčka je nastala na osnovu lepensko-vinčanske kulture koja se razvija hiljadama godina. A to je naša matrica, zato nemamo ni državu, nismo ni pleme, ništa. Imamo neku spirohetu, što bi rekli ovi biolozi, neko ludilo, ali to ludilo u stvari je ludilo prosvetljenja. Daj na tome da insistiramo, da napravimo duhovne institucije i da onda vladamo svetom. Ne, ja ovo ne preterujem uopšte. Eto, to je moj odgovor na ove sve užase koje su inače strahovita nepravda gledano običnim ljudskim očima. Ali možda su uslovi za strahovito visok duhovni razvoj, za uzdizanje duha iznad, malte ne, iznad materijalnih pitanja i iznad fizičkog sveta. To je to. Mi imamo neverovatno težak zadatak, teži nego što su ga imali Jevreji ovih 2000 godina, mnogo teži. Jer smo sad mi na razmeđu civilizacija, sve civilizacije zasnovane na vreme, na prostoru, na vrednostima, na, ne znam, kopamo neku rudu, pa nešto lijemo, pa nešto krijemo, pa imamo neke trezore, pa držne. Sve to ništa, mi smo sada civilizacija na rezonantnoj vremenskoj tehnologiji koji je počeo Tesla i uklapanje u kosmičku harmoniju globalnog društva koje će biti u faznom skoku, to je sledeći period, u jedan viši stepen svesti i civilizacije gde ćemo moći najzad da razgovaramo i sa ovim vanzemaljcima koji gledaju nas, sad tako reći, sa sažaljenjem i kažu jao, da li će uspeti, a ne smeju da nam pomognu, jer će da onda u toj kosmičkoj retorziji počeće da remete odnose u svojim svetovima. Tako da mogu samo da šalju telepatske ideje pojedinim ljudima, to i rade i to su radili kroz celu ljudsku istoriju. Uvek više civilizacije imaju sažaljenja za niže civilizacije i to je tako. Kao što mi držimo kučiće i mačiće koji ne rade i da ih pustiš napolje, oni ne znaju ni hranu da nađu. Tako da tako gledaju nas ove vanzemaljske više inteligencije. Ali ajde, izgleda da je nama to dato. Nama, ovde. Ne, neću da kažem Srbima, jer ja to shvatam duhovno, a ne etnički. Ta etničko shvatanje, to nas je dovelo u ćorsokak i u sukob sa istorijom. I bogati čak i sa samom egzistencijom ljudskom ovde, pa sve nas je manje na ovom terenu, ali ostaće onaj kristal dijamanti. Jer gde nastaju dijamanti? Pa u najstrašnijem pritisku i u najstrašnijoj temperaturi, pa to je ovde kod nas. Sjajan, profesore, sjajan, sjajan intervju i hvala puno i na vašem vremenu i na svim informacijama. Prijatelju, vi me inspirišete uvek ovako da se otvorim do kraja. Drago mi je zbog toga i hvala svim gledalcima koji su ostali sa nama do samog kraja. Evo ja, ono što sam obećao na početku intervjua, rekao sam da ću reći kako mi je profesor podigao vibraciju. Zapravo, smejao sam se naglas ovde sam sa sobom. Ako danas neko učini, evo danas u ovo vreme kako je ludo, neko učini da se vi smejete na sav glas i srca, e, to je onda prava stvar, to je čarobnjaštvo, evo. Da se smeje u muci da se nasme, e, onda se diže visoko. Da, kakva muka, nema muke, evo. Kakva muka, šta vam pali? Sedimo, pričamo, samo malo svesti o situaciji. Da. Profesore, mogu li da pročitam nekoliko poslednjih rečenica iz naše prepiske na Viberu? Ako da ne, izvolite, pa to je. Ja nemam to, privatna javna ličnost, to je kod mene isto, ja ništa ne krijem. Profesor mi je poslao ovom pojanju što je otac Ilija iz Optinske pustinje blagosiljao da se to ide avionom i da se poje. Ne kažem ništa loše za to. Ja bih možda da sam u nekom vojnom vrhu ezoterijskom u Rusiji, možda bi ja to isto radio. Možda bi samo malo drugačije rekao bih, ne mora da se mole, nego da u glavi fiksiraju osjećaj i da stvore sliku kako Rusija već pobeđuje, umesto da se mole da pobeđuje. A ovako, profesor mi to poslao, ja kažem, evo link profesore, za Zoom link za intervju, i pravoslavci koji poju avionu, to je okej. Okay. Evo, profesor kaže da 10 minuta. Ja kažem, nije valjda, profesore, da i vi imate pojanje pred intervju.
A profesor odgovara, kaže, brijem noge za mirditu, brzo ću. Da. E, to mislim, to ne može svako, to ne može svako ovako Mislim, da. pa to, pa. Znate koliko mi je lakše od kako sebe ne shvatam ozbiljno. Ja, pa lepo spavam, divne snove imam, sve super. Super, super. E, tako, eto, Odlično. nadam se da smo i vas nasmejali na kraju. Kako ne? Tako da, eto, hvala svima još Hvala jednom. vama. I hvala profesore, i hvala svima. Živi i zdravi da ste i vidimo se u jednom od sljedećih intervjua. Auk. I da još kažem, dole su vam, dole je mail gdje možete kontaktirati profesora, bit će i tu mail Da. za apliciranje i za prijavljivanje na seminar koji vode profesor Abramović i Marjanović i ljudi koji poznaju Teslu i Pa nauku, da. tako da eto možete da se pridružite, priključite, da budete deo toga, a dole ispod tih linkova ostavljam i moje društvene mreže, pa eto zapratite profu da vidite buduće emisije i buduće objave. Subscribe Profa Podcast, Profa Podcast 2 i vidimo se u sljedećoj emisiji. Profesore, hvala još jednom. Super, hvala vama.